Mirka, ti umjesto da si na moru ili na nekom odmoru, ti radiš i to svakog leta isto. Da, jel ko radi, ne boji se gladi. Ne, šalim se, mislim to naravno vaši ta izreka, nije naš narod za džabe izmislio i ne postoji toliko, i već postoji toliko dugo ta izreka, ali Gardoš je mesto gde smo mi počeli sa svojom prvom predstavom, sa predstavom Pazi s kime spavaš, koja evo, 3 godine već opstaje, puna, sala je uvek, dosta aplauza, dosta smeha, tako je onda i Hotline ovde doživeo svoju predpremijeru i Voli me do kraja i nekako onda poželim da svake godine se odazovem na pozivu, pogotovo što sam ja iz Zemuna, tako da nekako onda održavamo nekako tu tradiciju, a i eto, porodične su nam situacije takve da mi ne možemo da idemo na more kad svi ljudi idu na moru, nego ili idemo, ne znam, maja meseca kad je to baš tek početak toplog vremena ili sve to ostavimo negde za decembar mesec kad dođe ta zimska pauza. Je li ima neku čar ovako igranje na otvorenom? Pa, i sve ima svoje prednosti i mane. Otvoren prostor je malo nezgodan zato što mi glumci volimo to žargonski da kažemo jede. U smislu, nije onako, ipak kad si u pozorištu ti si ušuškan, pa ta energija se razmenjuje od glumca do publike i od publike do glumca. Zatvoreno je, pa nekako onda i taj vaš glas i neka, ako je neka fora ili ako nešto baš treba dobro da se plasira, mnogo to bolje se donese u zatvorenoj sali, jer u otvorenoj sali neka čujete vatromet jer neko nešto slavi lepo vreme, venčanje su tu, rođendani su tu, ili imate neku muziku iz nekih lokala, pa to onako malo naruši taj neki pozorišni osjećaj, ali opet s druge strane po ovakvom vremenu mnogo lepše ljudima da budu na otvorenom nego da su u zatvorenom i zato bi postoje otvorene scene. Šta radiš tokom leta u Beogradu ako već nisi na odmoru i kad ne igraš predstavu? Ili imaš ti vremena onako za sebe, pored troje dece, evo sad je Vujadin se vratio tu? Pa dobro, čovek ako hoće da nađe vremena za sebe, on ga nađe. Meni svo troje sada već idu u vrtić, tako da je sada mnogo lakše, više nema ni jednog deteta kod kuće i onda imate barem tih 5-6 sati koliko su oni u vrtiću za sebe. Tu postoje određeni dani koji su bukirani za neke kućne poslove, ima dana koji su bukirani za posao, jer ja ako imam neki intervju ili neko slikanje, ja uvek to stavim u periodu kad su oni u vrtiću, da prosto posle mogu da budem kvalitetno sa njima. A onda dođe neki dan kad kažem, je dobro, danas idem na pauzu kod prijatelja koji rade, pa na njihovoj pauzi da se vidimo, jer oni uglavnom mogu od 5, ja od 5 ne mogu, jer su deca tu, ili kažem, dobro, danas ću da odem da uradim nešto za sebe što ja volim. Tako da, ti dana ima manje nego ovih drugih, ali zato onda kad dođe taj dan, umem da ga kvalitetno iskoristim i da ga cenim. Dobro, sad imaš i pomoć, Vujadin je došao. Jesi bila juče na utakmici? Pa jeste, da. Pa ja od kad znam za sebe i od kad pamtim sebe iz detinjstva, ja sam volela da idem na fudbalske utakmice, jer volim da pratim sport i cijela moja porodica, ono, baka i dan danas, kad je neko prvenstvo u odbojci, u košarci, to se sve gleda, prati. Tako da su to negde preneli na mene. Nevezano za Vujadina, sam išla na fudbalske utakmice i volela da gledam to i da pratim. Sad nekako smo spojili to što ja volim i ono što je korisno, to je da, eto, kao porodica njega gledamo i da budemo mu podrška i da zna da smo tu. Tako da kada smo u inostranstvu, to nam je meni, deci, jedina obaveza i to se radujemo tom danu, kao evo, danas imamo i mi neku obavezu, jer uglavnom smo u inostranstvu zbog njega, a ovde kada smo, odemo da gledamo u klub za koji navijamo, inače ovako, a i njega da podržimo. Nevezano za njega i uopšte nije sad kao zato što je to on toliko voli i navija za Zvezdu, moja porodica isto naklonjena ka Zvezdi, tako da nismo imali ono problema kad smo se spajali kao da imamo nekih tu nesuglasica oko navijanja, nego smo za isti tim od samog početka navijali. Kad je napravljen taj transfer, si rekla konačno zajedno? Ili si mislila da će možda otići negde još dalje nego što je bio? Ne, ne, ja ne razmišljam na taj način, zato što mi od 19. godine naše, od kada smo i zajedno, mi smo se dogovorili da prosto jedan drugom se ne mešamo u posao, da budemo podrška i da budemo neko tu na koga znamo da možemo da se oslonimo. Ako nam treba neki savjet, pitamo, ali ne mogu ja toliko dobro da se razumem nikad u fudbal kao on koji se time bavi, kao ni on da se razume u glumu kojom se ja bavim. Tako da ako nam nekad trebaju savjet ili kad želimo nešto da podelimo, tu smo jedan za drugog. Meni je sasvim sve jedno gde on igra, da li to bilo drugi kontinent ili Beograd, bitno je da je on zadovoljen, je to njegova želja. Ja sam u Srbiji zbog svog posla, pogotovo što su nam još deca u vrtiću, sledeće godine sin polazi u školu, tako da tad dolaze te bitne odluke gde dete polazi u školu. Ako kreće u Srbiji, gde god onda igra, mi smo onda stalno vezani za Srbiju, ne možete dete vaditi iz škole kako hoćete. A kad su oni u vrtiću, opet možeš sebe da organizuješ kako ti želiš. I zato ja ovaj period dok su oni u vrtiću maksimalno koristim za svoj posao, jer možemo tako da kombinujemo. A od sledeće godine ćemo malo morati ozbiljniji u organizaciju i korak napraviti po pitanju
školovanja gde on polazi u prvi razred, da li negde u inostranstvu gde Vujadin igra ili ovde u Srbiji. Tako da gde god on da igra, meni je sasvim svejedno, meni je samo bitno da je on zadovoljan, a i nekako imam osjećaj, tako i svim ljudima. Kada znate da vam je neko tu konstantno, onda je nema veze, idem ja ovamo, on nek ide da obavlja svoje obaveze, vidjet ćemo se uveče kući, pa neko pre zaspio od ovog što dođe, i onda prođe 2-3 dana se ne vidite. A kad je neko nije tu, a vi želite da je tu, onda mnogo više cenite to vreme koje provedete zajedno i bolje ga iskoristite, jer znate da ćete biti razdvojeni. A mi smo 8 godina živjeli tako, tako da vrlo dobro znamo te pozitivne i negativne strane kad neko nije tu. Tako da to vreme, kada znamo da smo zajedno, da li to bilo ovde ili u inostranstvu, trudimo se da što kvalitetnije iskoristimo, da znamo kako je to kad nismo zajedno. Hoćeš li pre snimiti novi film, seriju, uraditi novu predstavu ili reći ono sudbonosno da? Pa, za mnoge stvari se tu ne pitam ja. Što se tiče posla, ja se bavim takvim poslom da nekad treba da sačekam da me neko pozove. Ja, naravno, se trudim i negde od prvog filma koje sam radila, to su Anđeli 2, imala sam stvarno veliku sreću da to radim sa ozbiljnim i velikim glumcima i živim legendama koje su me naučile da prosto karijera se gradi na kvalitetu, a ne samo da radiš da bi radio. Tako da negde mi je i draže da malo sačekam pa da to bude neka sjajna stvar, a ne sad kao radim samo da bih radila. Tako da, ali opet sam imala sreću da i uvek tu nečeg pomalo, nikad nije bilo previše, nego uvek po nešto. Evo sad sam mnogo više u pozorištu nego na snimanjima, ali možda se ta stvar ubrzo preokrene. Meni je velika sreća što ove predstave koje radim sa ljudima koji su mi privatno i prijatelji i kumovi, a onda naravno i saradnici, tako da ne osjećam ovo kao teret. Evo, pre neki dan smo išli u mesto Lebane iza Leskovca, što nije baš blizu, a vrućine su velike, niko nas se nije žalio, nego smo to doživali, super, provešćemo vreme zajedno i moćemo da se šalimo na naš način u kombiju, a posle u povratku da svako spava i da se odmori malo, jer u tom putovanju koristimo vreme i da spavamo. A ovo konačno, da, posle 7 godina, nekako broj 7, jel ti je si romantično po tom pitanju, da baš ove godine kažeš to su bolnostno da. Ili to opet to ne zavisi od tebe? Pa dobro, to već sad malo zavisi od mene, to se ono mora i on da se pita i ja, ali ne znam, sad, pošto te futbalske pauze su jako kratke i uvek su tad, u tom trenutku uvek dođe do prelaznog roka, gde se ne zna da li se selimo ili se ne selimo i onda malo je bez veze sad kao, pravimo svadbu, a ne znamo gde on dalje igra. Nego kad znamo sigurnost za gde je on i kako je on, možemo da razmišljamo o tome. A do sada kako on živeo u inostranstvu, ja ovde, onda smo uvek želeli da odemo negde na odmor, jer jedino kad izađete iz Beograda i kad ste negde drugde možete, a on nema obaveze, nemam ni ja, onda možete da se posvetite jedan drugome. Ovde u Beogradu uvek je čak da vidim roditelje, baku, deku, drugare, da vi i dan jako brzo potrčio, ali ovaj Beograd je stvarno onako ludački živeti u njemu, mnogo, baš onako je živi, brz grad. Tako da zato nekako to nije bilo. A sad sve što čekamo više, to se i krug prijatelja širi. Polako ljudi imaju muževe, žene, deca se rađaju, uvećavaju se. Tako da ono, sa 100 i 200 ljudi, ko zna do kog broja ćemo dogurati, pošto onako svako malo, drugarica trudna, ove sad se da se ženi, ali to je sve lepo. Ima je svadba na Ušću. Ne znam, to ćemo sve da vidimo. Kažemo, a što više čekamo, to se broj uvećava, tako da vidjet ćemo šta ćemo po tom pitanju uraditi. Hvala.